u Brazilian Jiu-Jitsu, Tim Vrbas. Evo nas ponovo, sreće što radimo, pored mene Dragoljub Dimitrijević, koji je svima dobro poznat i uskoro će svi biti upoznati sa njegovim delom i činom. I sreće što radimo je tehnika za jednog našeg drugara koji se zove Đole Vujičić. Zove se, bukvalno, triangel iz garda, neki zove smash triangel i tako dalje. Sve što radimo? Prvo što radim, znači imam kontrolu oba dva rukama. Iz ove varijante ću da idem bukvalno, izađem, otvorim gard, tako što ću stavim nogu, izađem na stranu, dođem odavde i dođem u butterfly guard. Butterfly guard skoro da je spider guard u pitanju, znači samo što mi ruke nisu na, ove noge nisu na njegovim bicepsima, nego na kukovima. Iz ove varijante ću da radim triangle, kako? Prebacim ruke ovde, ruke mogu i odmah da direktno stanem u ovaj gard, ne bitno je uopšte. Držim kontrolu ruku, znači što radim odavde. Iz ove varijante ću bukvalno da se izađem na stranu, mojim cevanićem ću da pritiskam njegov biceps, maksim koliko mogu, a ovu ruku ću da vučem ka sebi, da bi napravio reakciju, da bi napravio bol na njegovom bicepsu. Bukvalno mu lomim odavde biceps i iz te reakcije kad vučem gore ruku, ja samo skliznem, povučem ruku, dođem na stranu, zapakujem i završim triangle. Evo mi još jedan put. Znači, nađemo se u otvorenom gardu, kontrola jako bitna, oba dva rukava, gledaj što radim, bukvalno, kad držim kontrolu, izađem na stranu, ova noga, vidi kako bukvalno moja cevanica udara u njegov biceps, lomi ga skroz i sve vreme vršim povlačenje mog rukava da bi bol bio što jači na njegov odavde i čim počne izvlači ruku, moja reakcija, dođem na stranu, zapakujem, vratim i završim triangle. Idemo još jednom i zatvorim garda isto, znači izađem na stranu, dođem tu, otvorim. Iz ove varijante imamo drugu opciju, sad ćemo da radimo odavde, povučem rukave ka meni, izađem, bukvalno, krenem da lomim, čim krene njegova reakcija da izvlači, pratim, dođem tu, zatvorim triangle, dobro, spojim kolena, dignem kukove i završim. Samo još jedan put, ovaj ugao odavde, znači nalazimo se u otvorenom gardu, izađem, dobra kontrola rukava, izađem kukom, dođem tu, zatvorim i završim. Bratko Jiu-Jitsu Team, triangle iz otvorenog garda. Respekt.